Nažalost, pobjeda jedinstva je bila Pirova, jer zbog osvojena dva seta u Staroj Pazovi i pobjede u prvom meču od 3-0 u finale ide Crvena zvezda. Jedinstvo je u utakmicu ušlo silno motivisano i u prvom setu je to bila sjajna igra u kojoj crveno-bele nikako nisu uspjele da se snađu, pa je domaćin poveo sa 1-0. Drugi set donosi više uzbuđenja, a u svoju korist ga rešava Crvena zvezda i tada je sve bilo jasno, jedinstvo neće igrati finale. Međutim, nakon toga obe ekipe igraju za gledaoce sa dosta lepih poteza osvojenih poena da bi jedinstvo na kraju pobedilo i tako na najlepši način završilo jednu veoma uspešnu godinu. Ova današnja utakmica je pokazala da naša odbojka u Srbiji je zanimljiva, ženska odbojka, da je uvek neizvesno i pokazala je, ja opet kažem, neke nove pojedince, neke nove heroje. To se kod nas dešava. Vidjeli ste danas da smo mi imali, pored ovih devojčica koje igraju kontinuirano ove godine, jednu Dejanu Lekić, koja je imala dobar učinak u pobedi naše ekipe. Ovu utakmicu smo igrali za nas, ipak nam je sezona prošla, imamo samo tri poraza i to od Zvezde, od takve ekipe i stvarno čestitala bih devojkama i trenerima i mislim da završamo ovu godinu uspešno. Crvena zvezda kao da nije bila u Staroj Pazovi u prvom setu, ništa im nije polazilo od ruke, dosta grešaka u svim fazama igre, a naročito nije funkcionisao trio Milenković-Bijelica-Lukić. Na kraju sve se srećno završilo po crveno-bele, kojima je ovo bio prvi poraz pod rukovodstvom trenera Aleksandra Vladisavljeva. U šest dana, tri utakmice, jedna prvenstvena, dve kup utakmice, sve su bile teške, sve su bile vrlo borbene. Rezultati su se kretali, kako su se kretali, moglo je to da bude i drugačije. Negde naš kvalitet i broj igračica sa kojima ja raspolažem odlučio o svemu tome. Posle ne znam koliko godina da uđemo u finale, uspele smo i jako sam ponosna i velika mi je čast što sam deo ovog tima koji je uspeo i posle prvog seta koji smo izgubili stvarno lako da se vratimo u drugom, da prelomimo i onda kad nam nije išlo, uspeli smo i stvarno sam jako, jako srećna i jako nismo završili pobedom, opet kažem, učinili smo ono što nam je bilo i zacrtano, a to je ulazak u finale. Protivnik Crvenoj zvezdi u finalu će biti odbojkašice Železničara iz Lajkovca, koje su u dve utakmice bile bolje od Vizure. Kod kuće su pobedile sa 3-2 i u Rumi sa 3-0.